To je stradala cela flota američka posle drugog svjetskog rata. Dakle, hoću da pričam, ako vi nemate informacije, onda mi, a misli svako od nas, i smo mi prepametni. Čovjek što manje zna, on je pametniji, on za sebe misli. On je i gordiji. Dakle, što manje zna, on misli da kad nekomu tamo priča, da on filozofira. Kaže, pusti ti njega, on filozofira. Ni dve rečenice nije saslo. Pusti ti njega, on je filozof. Najbolja odbrana, oni koji ne znaju od onih koji znaju. U svakom slučaju, eto, mi smo u tako čudesnom 21. veku gdje nismo shvatili ni šta znači reč. Ali vidite kako to izgleda. Svako slovo ima značenje. I ako, pošto se ovdje često susrećete sa Spasojem Vlajićem, on ima onu sjajnu knjigu Svetlosna formula, i opet smo bi se rašili, što bi rekli, planetarni. Dakle, kad vi imate čovjeka koji vam prinese svetlosnu formulu i dokazuje, što se lako može potvrditi da je istinito, ja ne govorim o nekom drugom delu koju nisam slušao, ali tu knjigu sam pročitao, dakle, kad tamo kaže da je neko Pavle, pa uzme ta slova i napravi onu njegovu formulu, iz nje ispade da je to neke boje, da je to ime, ima svoju boju. A onda se ispostavlja da je to na nekoj frekvenciji koja je blaga. Dakle, potpuno se slaže i sa karakterom ljudi i sa temperamentom i sa svi. Zapravo, to je još jedan dokaz ako ti možeš da napraviš tako nešto da smo mi opet kodirani. Mi smo programirani. Dakle, čovjek je program. I ako sjećam se kad je to bilo negdje 93. mislim da smo se mi upoznali, i kada sam ja vidio svjetlosnu formulu, ja sam otišao kod generala Radinovića, Radovana, i kažem, ja mogu da vam napišem jedan tekst o tome kako da koristimo ove, za formiranje timova. Možete napraviti tim od ljudi, ako vam trebaju, recimo, blage ličnosti koji mogu da se izvuku iz neke situacije, vi uzmete blaga imena. Ako uzmete žestoke, namjerno više neću da govorim o tome koja je moja frekvencija, mislim, vrlo imam žestoku boju, ali reći ću vam, to je zelena, to je onako priznajem, ali koga se mogu da poništim tom bojom, to neću da vam kažem. U svakom slučaju, jako je važno bilo šta sam naučio od njega i da su primjenjivali takve stvari u vojsci, mnogo bi dobro učinili, jer prosto možete da napravite. Ako vam treba neka žestina, izaberete ljude koji su tog tipa i oni će sigurno doneti odluku tog tipa, jer su takve ličnosti. Ja sam sad u ovoj knjizi, volio bih, ne znam da ću, nadam se da ću doživjeti taj i to u ovoj našoj Srbici. Knjiza Kako izlečiti Zapad. Napisao sam jedno deo samo o tipovima ličnosti. Znam da je Gurdjieff govorio o tri tipa ličnosti. Znam da je ovaj naš Isak Adižes pisao pet tipova ličnosti. A ja sam u svojoj knjizi napisao sedam tipova ličnosti. Dakle, kad vi negde usavršavate neki sistem ili, recimo, teoriju organizacije, velika je stvar ako uspete da nađete još nešto što niko pre vas nije uradio. Znači, to je sad naučno važno i da to objasnite i da imate tu novinu. Sedam tipova ličnosti, i to sigurno da ima najmanje sedam. I devet vrsta inteligencije. Pa kad pravite matricu 63 vrste ljudi, znači ako vi imate 63 vrste ljudi, ako ste neki vladar ili recimo direktor ili neke firme, vi možete preko kadrovske komisije koju ste obrazovali da im kažete meni treba takav. I kažete mu tačno i koju vrstu inteligencije i koji tip ličnosti, i da dobijete optimalno rješenje za nešto. Zato što smo mi opet, kažem, neka vrsta programa i možeš da nas probereš. Ali u sistemu koji se do te mere razdesi, kao što se to događa u našoj državi koja nema granice, nemamo, ne znamo, što bi rekli, ne znamo svoju istoriju. Niko se i ne trudi da je znamo. Vi vidite da naši vladari uopšte ne reaguju na to kad nam neko uzme jezik. Dakle, to bi moralo da kaže vladar, evo, nama su sad u Hagu rekli da je to jezik, na primjer, crnogorski. Pa nije crnogorski. Dakle, ako kaže ovaj govori hrvatski, pa nije to hrvatski. A vi lako možete dokazati. Ne znači, ovdje je reč samo o tome da ti to moraš da kažeš.
Ne možeš da slažeš. Ili ne možeš ti, recimo, pričam opet o neistini koja je vezana za misli. Nego ne sme niko tako da misli, a tako se danas misli. Nama uzme penzionerima pare neko. I onda kaže kako nikad je imao više para nego sada. A možda nam viš kako to izgleda. Znači ti ga slušaš, on ti uzeo pare, uzeo tvoje pare. Sad odjednom on ima para, a nema ni na jedan način, ne pada mu na pamet da ti vrati. Znači on kaže ja sam pozajmio. Ako pozajmiš, onda pitaš nekog jer možeš da mi pozajmiš, a ne možeš mu otmeš. Dakle, u svakom slučaju, ajde sad da ne pričam. Pričamo o vremenu u kome živimo, u kome su, eto, takav način razmišljanja nas je doveo do jedne pogubne situacije u kojoj smo svi u strahu. Mi smo svi u problemu. Znači, mi se plašimo i Trećeg svjetskog rata. Plašimo se azilanata, plašimo se da će nam neko uzeti jezik, plašimo se da će nam neko uzeti pismo, plašimo se da će nam neko oteti Kosovo, da će nam neko uzeti Trepču, da će, nisi šta god. Na šta god pomisliš, nijedna informacija nije pozitivna. I onda, naravno, kad strepiš, onaj mehanizam koji ne može čovjek da kontroliše ukoliko je normalan, jer normalni ljudi ne uče sve, on ne uče, ja nisam normalan. Nemojte da, ako to što mene slušate, ja sam sigurno nenormalan jer sam radio ono što ne treba da se radi. Otišli su u sfere koje nisam smeo, koje mi govorili su nemoj to, nemoj to, nemoj to. I samim tim što sam učio neke stvari koje ne treba da se uče, ja onda mogu da vam pričam. Ali normalan čovjek ne može da zna te stvari. Zato što on ima svoju porodicu, ima svoj posao, na poslu mora da se da, mora da odgovori sistemu i kad sve to radi, onda on teško može da čuva i da kontroliše svoje misli. Malo ljudi može da sebe sad sačuva ovu situaciju da kaže ajde da se zaštitimo. Važno je to iz prostog razloga, recimo Genadij Jakovljević Temnjikov daje metode za zaštitu. Pa vi imate, na primjer, ja se svako večer zaštitim za sljedeći dan, 24 sata traje zaštita, ali to sam učio Temnjikova. Dakle, da nisam čitao Temnjikova, ne bi to uradio. Moja metoda autohipnozno samoisceljivanje govori o tome kako je moguće uticati na sopstveno telo. I budući da sam u prethodnim knjigama govorio kako smo svi misleno umreženi, na šta sve utiče naše misli, šta sve utiče na naše misli, o tome da su misli moćne i magične i da magija proističe iz naših misli kakva god bila, znači pozitivna, negativna, nevažno, u svakom slučaju da postoji magija, o tome kako utiču misli na naše srce i da su nam umni i mozak i srce i ćelije. Sad sam ja to napisao, a onda sam u ovoj knjizi, mislim, stavio tu metodu u kojoj sam hteo da prvo ljudi shvate šta je stvarnost psihosomatika i koliko je psihosomatika moćna. I mi kako svojim mislima podešavamo i razdešavamo svoj organizam. Mi smo opasni za sebe. Zato što ako su misli negativne, mi razaramo svoj organizam. Samo je pitanje da li znamo na šta utiče ta misao. Oni koji se malo više bave, to ime čak i znaju. Ja se sjećam, Nenad Janjetović, zvani Janje iz Banja Luškog prvnjavora, on između ostalog, kad razgovaro s ljima, kaže, a ti mora da imaš neke loše odnose sa svojim tetkom. Ja se sjećam tog momenta sa tetkom, kaže, ko će pomisliti? Da, zato što se manifestuje na tom organu ta vrsta emocije i ta vrsta misli. Dakle, on je toliko je dugo radio sa ljudima, ja ga znam od 1993. na 1994. kada je išao u onaj institut Džuneda Vitašvili u Moskvu i vratio se za 20-ak dana sa svim mogućim sertifikatima. U svakom slučaju, mi smo psihosomatski organizmi, nama se sve događa u vezi sa mislima i emocijama i možemo, ako imamo negativne misli u sebi, jako sebe da poništimo i da budemo bolesni zbog toga. A ova metoda vam govori o tome kako da proberete misli. Dakle, šta sve sebi da kažete, šta da mislite. To je uradio prvi Georgij Nikolajević Sitin. Od njega sam uzeo prvu matricu. On je sebe uspeo da isceli. On je čovjek koji
kažu da se podmlađuje, a posle drugog svetskog rata je bio otpušten i trebalo je da u roku od nekoliko dana da bude mrtav. I on je uspio sebe prvo da isceli. U međuvremenu je dobio i decu i ima institute širom sveta, dakle od Holandije do Izraela, mislim ima i u Americi, koliko znam ima u Moskvi, salon zdravlja i tako dalje. Znači Sitin, Larisa Fotina, zatim Gennadij Jakovljević Temnjikov i mogu da kažem i Vadim Zeland. I od njega sam uzeo, čini mi se, jednu rečenicu kada sam sklapao mozaik. Šta treba čovjek da misli da bi pomogao sopstvenom organizmu. Dakle, ono što je isto važno, probrane su reči. Sve reči su u sadašnjem vremenu. Budući da je podsvest glupa, njoj, ako govoriš u budućem vremenu, nikad se neće dogoditi. Ako govoriš o prošlosti, isto neće jer je prošla prošlost. Dakle, živi se sadašnji trenutak, obraćate se sebi u sadašnjem trenutku i popravljate svoje stanje svojim mislima. Metoda se pokazala kao izuzetno delotvorna, a ona je delotvorna po ovome što sam vam rekao večeras, zato što su moćne misli, zato što su one potpuno, potpuno sigurno moćne, s lakoćom se vidi čak i naše ponašanja, jer izmisli su reči. Vi vidite da svaka reč vaša ima težinu. Vi morate da vodite računa da šta ćete izgovoriti. Kad izgovorite neku reč, mnoge od tih su nepovratne. Dakle, morate pre toga misliti. I završite sa ovim, sa jednim jako važnim po meni nizom. Čovjek prvo treba da dođe do tog stanja da misli o svojim mislima, pa kad uspe to da uradi, kad počne da misli o mislima, vama nadiru sve vreme misli, onda ne znate da li su s levog ili desnog ramena i onda jednostavno svaku misao pre nego što izgovorite, to hoćete da kažete, kažete. Kad kažete, onda je reč, znači prvo bi misao, pa onda bi reč, a onda kada kažete tu reč, ona već utiče na sve oko vas. Dakle, vi tada pomerate stvarnost, vi pokrećete stvari oko sebe rečima. Ako ste probirali stalno reči i vama pređe u naviku da budete pozitivni, vi formirate svoj karakter. Vi postajete dobar čovjek. Dobrog čovjeka svi vole. Sa njim se ophode kao prema čovjeku koji zaslužuje da ga poštuju. Dobar čovjek ima i dobru sudbinu. I kako kaže naš otac Tadej, kakve su ti misli, takav ti život. Hvala na pažnji. A mislili ste ja ću 3 sata. Neću, samo 2,5 sata. Dobro, zato ostaje više vremena za pitanja. Pitanja su do ponoći. Nadam se, vremena imamo jer smo rano počeli na vreme. Samo trenutak jedan. Imamo sad onaj najlepši deo, to je dobrovoljni prilog. Ja bih postavila jedno pitanje. E, ustanite kad govorite, pa što je lakše. Onda sam ja grešnik. Ja bih postavila jedno pitanje. Mi smo danas u jednoj specifičnoj situaciji u vremenu i postoje informacije, ideje iz informacije. Ljudi su se okrenuli čitanjem novina, slušaju razgovore, sve imaju na internetu i smatraju da puno znate. Ono što ste rekli u jednom trenutku, da onaj ko malo zna, on misli da puno zna. Jer ako je znanje veliko, onda je znanje još veće. Da, htjela bih samo da vas pitam, da li bi mogli na jedan primjeren način ljudima objasniti kako da radimo na edukaciji, pre svega u porodici, da malo više razgovaramo, da više čitamo, da malo više radimo na razvoju svog unutrašnjeg bića u smislu da imamo razgovor sami sa sobom, jer kad imamo harmoniju sami sa sobom, onda imamo manje probleme sa vanjskim svijetom. Znači da je suština u stvari u nama i te informacije i dezinformacije i te kako, ako su površne, mogu da mnogi ljude izbaciti.
malim to objasniti. Pošto sam rekao da misli nisu moje, je li? Onda moram da kažem da nisam dobio odgovor na to pitanje. Još uvijek mi nije pristigao odgovor. Pa da vam kažem da su ljudi mislili da to tako može, jednostavno, kako ste rekli. Jedno što mi se ne sviđa je edukacija, mada je to srpska reč edukacija, ali u svakom slučaju u našem sistemu se koristi edukacija. Tako da ne bežimo od toga. Da vam iskreno kažem, mi jednostavno moramo da promenimo prvo sebe, sve zajedno, vi i ja smo zakasnili, to da znate. Znači, mi možemo nešto, ali to je neko malo friziranje, kad budemo otišli kod frizera. Nije to, ne može se tako menjati stvarnost. Sve se događa onako kako mora da se događa. Sve što se događa trenutno u kosmosu mora da se događa. I ako bude ratova, i oni moraju da se dogode. Zašto? Mi da znamo bolje da mislimo, mi bismo to radili. Da je čovek viši, kvalitetniji, on bi bio to i pokazao bi. Ali su velike postavke koje smo mi učili stari nekad. Ako bismo mogli da prestanemo da se igramo i da nekako budemo lični primjeri. Znači, pravo vaspitanje je lični primjer. Ali kako smo mi klonovi, očigledno, mi ćemo sve to morati da odredimo bukvalno onako kako to traže oni koji su nas klonirali. Ne znam ko nas je klonirao, da li su to oni biblijski ili su neki izvan prostora. Jedan dečko je pre neki dan rekao da 9 godina ima i upisao se na fakultet i želi da sazna o Bogu i to mu je osnovni cilj u životu. A između ostalog je rekao, jedino što znam da je Bog izvan vremena. Mislim, pazite, da je Bog izvan vremena, to se zna. Svi neki umovi koji su postojali ikad na ovoj planeti znali su da je Bog izvan vremena. A da je ovo, da smo mi u prostoru vremenu. I jako je važno da se shvati da mi ovakvi kakvi smo, smo upravo takvi jer smo dostigli taj nivo. A pošto je duša večna, ne treba na taj način brinuti. Ono što treba čovjek da uradi je da uradi što može. To mi ne radimo. To se često događa da čovjek navodno čuva svoju dušu, a ne uradi što može. Dakle, red je da uradite što možete. Greh je ako vama neko traži pomoć, vi mu ne pružite pomoć. Ali vi ne možete da jurite nekoga da mu pomognete. I ne možete da nekog dignete njegovu dušu, možete svoju dušu da dignete. Suština je u tome, ako mi shvatimo, a to je vreme prosvećivanja i prosvetljivanja i osvješćivanja, to je ovo vreme progledavanja u kome mi živimo, je da shvatimo da samo sebe možemo da popravljamo. Dakle, kad to prvo shvatimo, onda dižući sebe, važi u obe komponente Boga, kako mi kažemo, Bog je ljubav, Bog je istina. Znači, ako mi uspemo sebe da dignemo na viši nivo, svima pomažemo. Onim uzrastanjem, onim, ajde kažem, to se u ovoj religiji našoj kaže Hristov put. Dakle, Hristov put, budući da je Isus Hristos princip bezgrešnosti, on je jedini bezgrešan, mi težimo da budemo bezgrešni, samim tim se oslobađamo greha i greške. Dakle, ako se oslobađamo greške i grehova, mi se dižemo na viši nivo i tu je naravno ljubav koju širimo, tu je istina koju širimo. Nije nam sve jedno da li smo u istini ili nismo. Jako nam je to važno i pritom na sve utječemo oko sebe, ne tako što ćemo reći, e bre, ti nemaš pojma, ti lažeš, ti sve je najgore, je li? Ne. Čak i kad znate da neko laže, vi ne znate koliko laže, jer vi imate svoju istinu, on ima svoju istinu, ostavite čovjeka, neka on radi sa svojom dušom, vi radite sa svojom. Ovaj svet, onog momenta kad bude shvatio, to je sad već teozofski i teozofi su tu po meni daleko ispred ostalih, znači ispred nauke, ispred religije, ispred filozofije, oni kažu,
radimo na dizanju duše, na viši nivo, to nam je cilj ovog života, i onda vi zapravo, i ovo vidjet ćete auto, ko bude hteo, autohipnozno samoisciljivanje. Ja imam kontakt, znači ja sve vreme imam komunikaciju duše i ličnosti. Svetozar Radišić je prestao da pije, ali vidite zašto. Zato što ne želi, ta ličnost mu se nije dopala, znači Svetozar Radišić zaključila je duša. Duša je zaključila, ej bre Svetozar, nećeš ti tako više. I to je odluka koja je definitivna. Ali zašto je to važno? Zato što uvek postoji duša, to ću pričati sljedeći put, postoji primarna duša, postoji sekundarna duša i postoji ta lično, znači ta primarna duša stalno menja imena, a ova je sekundarna u ovom životu, ona dobije ime i to je ime Svetozar Radišić. E ja kažem Svetozaru, a kaže to duša, ali pazi, osvješćena duša. Svetozar je radio na tome da osvesti dušu. Ako je osvestio, shvatio da ima dušu, jer vi znate koliko ljudi ima koji su bezdušni i koji nisu svesni toga da imaju dušu? Jako mnogo. Znači, uopšte ne znaju za dušu. Ali kako će da čuva svoju dušu kad kinji sve ostalo? Vadi ljudima duše. Znaš kad kažu za nekog čovjeka, pa pusti ga, on bre vadi ljudima dušu. Znači, odvratan je u svom odnosu. Dakle, prosto imate, susrećite ljude koji ne znaju za dušu. I zato vam kažem, najbolji način za bilo kakvo pomeranje na viši nivo je lični primjer. To znači da čovjek vodi računa upravo onom, kako sam rekao, o tome kako misli. I posle toga je posljedica kako treba. Dakle, kakve su misli, takav je život. I time ti u stvari svima pokazuješ kako to treba da se radi. I ljudi gledaju. Jer najtreba vi kažete sebi, ja sam pametan. Nije to, ljudi sude o vama. Ne sme niko da kaže za sebe, ja sam takav i takav. To treba drugi da kažu. Da je neko valja, ne valja, toliko. I ti drugi, ako misle o svojoj duši, isto ne ocenjuju. Ni drugoga ne ocenjujete. A kamo li, znači sebe kad ocenite, onda bi dali veliku ocenu, jel? To nije dobro. A i drugi se ne ocenjuju. Znači, prepustimo ocenjivanje onome koje je za to zadužen, a mi ne znamo ko nas je stvorio tako kako jesmo. Ko je sljedeći? Duge su priče. Naravno. Odgovorite ovim istinama. Dakle, dolaženje do ove istine. Zar nije pravo dolaženje do te istine, doći do te jedne istine da bi se moglo postaviti 10 istine? Da to nije važnije uspjeti posle jedne istine postaviti 10 novih pitanja, znači istina nam mora otvara pitanja. Jer od jedne istine nemamo, imamo od koristane neke. Ali od 10 novih pitanja koje ćemo tražimo, imamo uvek više koristi nego od te jedne istine koju smo spoznali na tim nivou uvek zemlja, voda, vatra, vazduh, mislim, to nam je uvek težnja da stignemo do tog aristotelovskog nivoa po imanja od stvarnosti. Jer u njegovo doba, kad je on tako mislio, postavio se atomi, njegovo odmišljenje nije uticalo na to, ali on ipak u svom vremenu napravio ogromne iskorak. I naša težnja je, znači, mi nikad ne želimo dođemo do istine. Naša težnja uvek, da tako se svede na to, zemlja, voda, vazduh, eter. Da, upravo je, ljudski problem je baš one neke ograničenosti koje, što bi rekli, razlikuju čovjeka i tvorca. Dakle, on je istina po onome što mi mislimo, a čovjek ne može da misli više od toga i da zamišlja istinu drugačijom, i zato se smatra da je Bog i izvor iz istine, između ostalog. Ali istina je kao kategorija
jako mnogo i različito tumačena i sad je pitanje šta bi rekao jedan čovjek u istini, šta drugi, koliko ljudi toliko bi bilo istina, kao što koliko ljudi toliko ima i bogova. Dakle, svako od nas ima neku predstavu i boga, kamoli istine. Jako je važno da se shvati da nije to ta težnja ka istini. Naša težnja ka istini bi trebala da se završava sa tim da to kao planinari, kad nešto saznamo da je istinito, onda to prihvatamo u našu mapu, to bi rekao i ovaj Castaneda, to je taj tonal, znači mi, to je naše iskustvo, ovo je istinito. Šta je istinito? Da tamo ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 slika na onom zidu. To je nepobitna istina. I to je sigurno istina. Dakle, ali pa, a sve drugo, sve ostalo je moguće mistifikovati. Dakle, to da li smo mi, ajde kaže, da li je Vinčansko pismo srpsko ili nekog drugog naroda, to ćemo teško dokazati. Možemo da nastojimo ka tome, da dođemo da utvrdimo istinu o tome, ali mi ništa ne radimo na tome. Ja znam kada ovdje, recimo, Vinča je zatrpana, ima deponija u Vinči, neko je zatrpao, zašto? Mi ne radimo ništa na tome da se ona otrpa, pa da vidimo šta je zatrpano, mislim tako. Postoji put, malo vulgarizam, postoji put ka istini. I ono kad bi mi ustanovili da je tamo neki artefakt koji bi pokazao da su, recimo, na primjer, Nemci i Srbi isti narod, samo da su dva različita plemena, da neko ne kaže Nemci su zato što su za nas Nemi, zašto su mutavi, znači onda svaka doda nešto svoje i onda je pitanje da li je to istina. Ali vi možete da tragate za istinom. I negde čovjek na ovom nivou, 21. vek, s jedne strane radi na tome, ne radi mnogo ljudi, rade van sistemci, sistemci inače uvek misle mozgom pretpostavljenih, mozgom sistema. Dakle, uvek postoje ti ljudi koji rade na tome da se sazna istina. E sad, dokle ćemo mi ovakvi kakvi smo? Da li ćemo mi uništiti svet sa svojim načinom razmišljanja? Može da se dogodi to. Dakle, mi imamo šansu, ukoliko kloniramo čoveka, da napravimo sljedeće odstupanje od Boga, od istine, da budemo još udaljeni od istine, jer ćemo tada isto ispričati neku svoju priču zašto smo to uradili i otkud nam odnosi sa našim klonovima, znači sa onim što smo mi stvorili. To govorimo o tome, tada se još više udaljavaš jer će svaki ispričati svoju priču i sve što više tih priča šta je istina, sve smo dalje od onoga da saznamo što je istina, jer se ne trudimo sistemski. Nama se ne trude države da shvate istinu. Nama se ne trude, evo ja govorim o našem vladaru, naši vladari se ne trude da naša deca saznaju ko su i da, recimo, sačuvaju svoj jezik ili da saznaju taj, evo recimo, mi ne znamo da li srpski jezik stvarno naslonjen na Vinču ili tu prvu civilizaciju vinčansku, da li smo mi stvarno u vezi sa tim, ili se to zove Srbica, ili se to zove Kurilica, ili ta Kurilica postala Ćirilica, i mi sve te stvari znamo od pojedinaca. Ali to bi trebalo Srpska akademija nauka da jednostavno, što kaže, zašilji pera i da im kaže vladar, kaže ajde bre saznam, ajde da znamo bar šta je naše pismo. I zašto je to važno? Zato što je pismo, znači sad govorimo ono što je Garijajev sa svojim timom uradio. On je rekao da zapis u molekulu DNK je kod Srba na našem pismu, a kod Kineza na njihovom pismu, a kod Rusa na njihovom, a kod Amerikanaca. Znači svako ima u svoju tu specifičnu molekulu DNK taj zapis koji je na njegovom pismu. Ili je on dokazao da onaj deo 70% nekog molekula DNK koji nisu znali zašto služi, da smatrali su ga i šljakom, neupotrebljivim, da je to taj deo koji razume i jezik i pismo. Ako bi naučnici dalje tako nastavili, kao Genadij Djasin, šta je znam, Temnjikov, Garijajev i ostali, mi bismo mogli da napravimo mozaik istine. I onda idemo ka toj istini. I ako smo svi zainteresovani za istinu, možemo da dođemo. Ali ne, ovo je planeta rata. Mi smo zainteresovani kome šta da otmemo.
Ovdje samo gledaju ko šta, kome da čapi. Znamo da su ovaj pobjednici pisali istoriju, to ko je šta napisao. Evo imate najnoviji biser sad za onog ludaka što ga je navodno ubio, onaj Ferdinand, što ga je ubio naš čovjek. Ako ga je ubio. Kažu da je taj u jednom danu znao da ubije 2400 i valjda jednu životinku je ubio u toku dana. On je ubio, šta je stigao? Sve što se miče, tako su i napisali. Sve je ubio. I sad ti imaš, on je, predstavlja Austro-Ugarsku. Koji je, bre, to svet u kome mi živimo? Mislim, znaš što to liči kad imaš takvog zločinca i nikome to ne smeta. Ja sam toliko puta pitao zašto ljudima koji su pokatolični, zašto im ne smeta što su te pape toliki zločinci. Dakle, kako je moguće da neko stane iza nekoga ko je zločinac? I sve uredni zločinci. I nema redom, cela istorija svih papa, ni jedan jedini čestit. Niko od njih nije rekao ni jednu reč. Znači, ako im kažeš kako možeš da staneš iza tog čovjeka, on čuti. Niko ne govori. Valjda još samo među Srbima neko može da olajava, kad bi rekao, ti pitaš nekoga šta misli, on ti kaže. Znači, šta misli, ja sam toliko puta čuo o patrijarhu da kažu ne slažu se sa njim. To što on radi ni u redu. Jer se deo crkve kažu ono što ste tamo radili ni u redu. Ovo, mislim, još uvijek se to... Ne, oni čute svi. Sve moje komšije koje ja tako pitan zašto. Zašto čutite o takvim stvari? Zašto ništa nećete da kažete? E pa kako ćemo onda sa istinom? Dakle, ima ljudi koji jednostavno ne pada im na pamet jer misle da to košta, misle da to plaše se, ajde, nisu hrabri. Istina je jako veliki, ajde kažem, i zahvat i veliki izazov za čovjeka i čovjek je suštinski čovjek ako je slobodan, neko se ne plaši istine. Nezgodno je pitanje, a odgovor je bio isto tako. Vlasti su hteli da dođe do